Nakon što je završena emisija ispovesti, učesnica popularnog realitija odlučila je da svojim cimerima ispriča svoju životnu priču. Zarina Hećo se tako dotakla svoje porodice i oca kojeg je izgubila u toku rata. Kako je istakla, njena majka je izuzetno teško podnela to što je izgubila supruga, ali se mnogo borila kroz život za nju. Njena majka podnela je veliku žrtvu, naime morala je sama da radi za njih dve, iz tog razloga se više nikad nije ni udavala. Majka i ja o svemu pričamo. Ona je bila uz mene kad sam se razvodila, kad sam imala najteži period u životu, rekla je tužna Zarina, čija životna priča čak i rasplakala neke od učesnika.